dobrodošli, dragi gosti i prijatelji. Izuzetna mi je čast i zadovoljstvo da evo po četvrti put za zadnje 4 godine ovde u Smederevskoj Palanci pozdravimo eminentne goste koji su nam izašli u susret da evo u našom jednom pohodu rasvetljavanja istorije i događaja ovoga kraja imamo još jedan, nazovimo ga, naučni skup koji će, kao i prethodni, biti ovekovečen zbornikom radova i koji će ostaviti večni trag i zabeleženu istinu na ovim prostorima. Izuzetna mi je čast i zadovoljstvo što je danas sa nama episkop šumadinski gospodin Jovan i posebno da ga pozdravimo jednim aplauzom. Takođe, zadovoljstvo mi je da pozdravimo i današnje učesnike koji će vam se lično obratiti, a to je gospodin akademik Mihajlo Vojvodić, koji će govoriti danas ovde, zatim doktor Mirjana Zorić sa Vojne akademije, zatim magistar Slobodan Đukić sa Vojne akademije, zatim doktor Aleksandar Milanović sa Filološkog fakulteta i doktor Predrag Puzović sa Bogoslovskog fakulteta. Posebno bi još da vas upoznam da u budućoj, znači, zborniku radova bit će ukupno 8 radova, jedan broj učesnika koji su radili i napisali i priložili svoje radove, danas nisu bili u mogućnosti da budu sa nama, kao što je akademik Vladimir Stojančević i mnogi drugi. Ja bih samo nekoliko reči. Istorija ljudska je čudo jedno. Po nekom viđenju mnogo toga se menja, ali nešto ostaje za sva vremena isto. Menja se vreme, menjaju se ljudi, menjaju se sredstva, menjaju se načini, ali pravila ostaju večni. U svim vremenima i prošli, a ponavljaju se kao što i naše generacije vide i u budućnosti. Srpski narod je opstajao na tim teškim vremenima koja su mu u kasnijem periodu bila duševna hrana da ne obruka svoje pretke, da ne razočara svoje potomke. Uzeli smo kao narod obavezu da sačuvamo i ostavimo mlađima i budućim generacijama ono što su nama ostavili naši roditelji. To je naše pravilo i mi toga, ako želimo kao narod da preživimo, ne smemo da se odreknemo. Ja bih prepustio da ljudi koji mnogo više o ovome znaju govore, zamolio bi učesnike današnjeg skupa da zauzmu svoje mesto. Zvolite.